Deste bre, sinovi moji moćni rangeri, dobrodošli u epizod broj 23, Minecraft Survival. Kao što vidite, gornji sprat je pretrpeo neke izmene, ali nije u pitanju samo gornji sprat, već i donji. Šta se u stvari desilo? Desilo se to, da vam pokažem. Dok sam ja ovde pravio neke zezancije, Creeper je došao, eksplodirao je, da li je bio tu ispred ili ovde negde dole, ne znam, uglavnom uništio mi je oba ova česta. Ovaj, uništio mi je ovde onaj enchantment table, u stvari nije mi uništio 100 nego nekoliko ovih knjiga, vidite da ih dosta fali. Tako da sam ja onda, dok sam i čekao da se ove ovčice ovde razmaže, jel te, za to vreme, onda imam da ne može više, ok, za to vreme sam ja išao u seku drva i celu kuću sam obložio sa ovim stablom, da bude nešto tipa kao brvnara, vidite. Otprilike ok je. Onda sam tamo dole zabarikadirao onaj deo, zato što nisam hteo da mi se ponovi ono umeđu vremenu što se desilo. Onaj tamo deo sam zabarikadirao, tamo ću ostaviti jedna vrata. I ovde vidite, zamenio sam, kao što sam rekao u jednoj od prethodnih epizoda, znači čim budem našao drugu vrstu drveta da ću zameniti. I za sad mi ovo delo je onako prosečno, ništa posebno. I ovaj ovde deo sam proširio, znači ovaj onaj brdo sam srušio i ovo sam odradio. Tako da ovde planiram da premestim baštu, samo što ću morati da ljosnem još jednu ogradu ovde ili neku barikadu da bi mogao preko večeri da radim, a da mi kriperi ne prilaze. E sada, ono što sam ja hteo da uradim u ovoj epizodi, znači pošto imamo dovoljno ovaca, samo da vidim gde su mi sad, jel, kao što primećujete, sve se je razdrndalo. Znači, uopšte nemam pojma gde se šta nalazi. Ovaj, da ošišam koju ovčicu, samo da vidim gde su, evo ih, tu su shears, evo ih. Odlično. Ovo ću da ostavim. Ovo mi sad ništa ne treba, da kažem, ajde. Čak i prebacujem ove stvari bez veze. Jer bukvalno ceo onaj red koji sam imao, ovaj, gde mi je šta bilo skladišteno, sve se to izgubilo. Zbog glupog kripera. Ne znam, nije mi jasno kako mi se prikrilo, međutim, nije sad ni bitno, neću da se nerviram, ali strašno sam se, kažem, evo okej. Okay. Ovdje mi isto fali fence gate, ne znam gde je, napravio sam, evo ih, fence gate, odlično, treba mi. Evo ovdje ću ja sada ovo uhvatim, e tako, uđem unutra, dobar dan ovčice, ja sam samo došao da vas šišam, ajde, neće ništa da vas boli, tako, da vidimo da mogu sad da im ljosnem pšenicu, ne može, koliko imam, 10 vune, odlično, ajde da vidimo gdje su mi ruže, evo ih ruže, odlično, ajde da bojimo vunu, znači prošli put sam se ja zeznao, jer sam prvo napravio tepih, pa sam onda ovaj vunu, ovaj, pa sam onda vunu bojio, što naravno ne može. E sad da vidim gde mi je ono silno, evo ih ružice. Znači idemo od ruže pravimo daj, odnosno boju. I stavimo boju ovako. Ok, sad imamo crveni tepih. Znači ja volim crvenu boju, tako da ovaj, vi možete praviti koju god hoćete. I sad daj malo da damo živosti ovde bre čoveča u kuću. Sve nam bre nešto, ajde odemo do gore prodim. Evo recimo ovde. Sad imamo ovde tepih malo da imam. Dobro. Pa imamo ovde tepih. Imam 7 tepiha. Da li će ovo raditi ako ja stavim tepih ovde? Provalite da ne radi. Znači ne sme da ima ništa. Evo sad radi ponovo. Ok, sinovi moji, ovako ćemo mi to da uradimo, evo tu je tepih, ovdje imamo 1, 2, 3, 4, imamo tačno ovdje 5, sobu sam čak morao da smanjim, nema veze, 1, 2, 3, 4, 5, e sad ovdje gdje se nalazi krevet ili ovo kao neka posuda, odnosno kao neka polica, tu ne možete da podvučete tepih, ali možete da uništite kocku ispod pa da stavite vunu iste boje i onda to ovaj dođe otprilike to. Ajde imamo dole. Gde su nam ovčice? Ovčice.
Mnogo mi je sad čudno ovde u kući. Zato što ne mogu da se snađem, malo mi je okej. Okay. Ajde dok se ovo završava idemo mi da sejemo krompir tamo. Samo da ja vidim, opet nisam ugasio mobilni telefon. Kakva greška? Kakva greška? Samo sekund. Okej. Okay. Idemo da uzmemo vode. Da uzmemo vode. Imamo i dole onih kaldronima, ali nema veze, nećemo sa tim da se majemo. E, sad da vidimo da li ja mogu odavde da uzmem vodu, a? Ne mogu, ali mogu odavde. Ne mogu. Ne mogu. Ovde sam ja sve ogradio, koliko vidite. A ovde sam zaboravio da udarim stepenicu. Ne sak... Jao, ja sam uzao saksiju, bože! Joj, živote! Ljudi, vidite koliko sam bre... Ja, nema veze, ajde. Ne treba vrata, se ostali otvorena, ali žurimo. Daj bre te kante s vodom i ove dve pune mi daj. Malo se nakašljavam, nešto mi... Da li mi ovaj polen u vazduhu smeta? Ne, ovde beži tu. Tu pozadi će da držimo stoku, a ovde napred će držimo biljke, odnosno će prema baštu. Daj sad kantu, lepo, ko čovjek daj mi kantu i sad će kante da napunimo s vodu. 2, 3, 4. 4 pune kante s vodu, idemo gore. E sad, gde je motika? Gde je motika, bre? Evo je motika, imamo motiku, beže ove saksije, tamo nemo se blamiramo. Okej. Okay. Idemo sad mi da sipamo vodu vam. Sipamo vodu. Okej, okay, sinovi moji moćni rangeri, da izdurimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, na, ten 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, znači 1, 2, 3, 4, 5, i sad ovde recimo možemo da iskopamo. Inače, nabuđio sam Demijašov, jel moguće? Idemo da ćemo moći sa motikom. Može i s motiku, ali ide mnogo sporo, nema veze, ajde da se ne vrćemo sad po ašov. Ok, e sad ćemo ovako. Voda, jedna ova, dve kantice, tri, viš koliko treba vode, da se ona smiri. Pet. Ok, imamo pet kantica sa vodom. I sad, ajde ovako. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Znači, 4 bloka mogu da se hidriraju. I sad ćemo mi ovde da sejamo našu bašticu, odnosno krompiri. Sve ostalo što treba. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. To će sve da nam bude cool, ljudi. To će sve da nam bude cool. S tim što da vidimo kad budemo izlazili, pa dobro, nije strašno. Mada i jeste strašno. Morat ćemo to mi ipak... Znači, nećemo da radimo ofrlje. Nema šanse. Ovdje ćemo mi da zatvorimo. I ova dva nećemo ni da... Znači, tu nećemo da sejemo. Sejat ćemo samo ovde. I mislim da možemo čak i ovo ovde da hidriramo zato što imamo vodu sa ove strane. Odlično. Ja bih rekao da je to super. I sad idemo mi da uzmemo naš krompir. Sa pitanje gde nam je krompir. Jer sve je pogubljeno. Znači, evo ga, potato. Jeste, evo ga, krompirče. Sve smo pogubili, ljudi. Znači, uopšte mi sad ništa, recimo, nije sređeno kao što je bilo. Nema veze. Ajde, sadimo krompir. 5, 6, 7, 8. Ovdje ćemo posadimo krompir. Ovdje ćemo posadimo krompir. A gde nam je seeds? Imamo seeds. Ovdje ćemo da sadimo pšenicu, bre. Pšenicu. 1, 2. Ovako. Znači morali smo malo da proširimo farmu. A ono gore ćemo, odnosno tamo ćemo iskoristiti isključivo... za stoku.
Isključivo za stoku i ništa sem toga. E sad, da vidimo, imam kamenje, imam traba, nema veze, korist ćemo samo dirty, odnosno to je to. To će vremenom da olista što se kaže. Dobro, znači ovo nam je ovdje spremno, imamo krompir i ovo. E sad, ovaj ovdje deo, možemo slobodno da, ajsnemo mi to sve da uništimo lepo. Znači ovdje više nije bašta. Aj, bilo je vrijeme, boga mi. Bilo je vrijeme. Znači tu ćemo mi nešto drugo da napravimo. Odnosno proširit ćemo ove zidove. Dim, gdje su mi zidovi? Tu su. Mogu bi, pa šta još imam ovdje? Mogu da stavim prasiće, krave. Ovce, prasići, mogu bi ovce da proširim, recimo da ove piliće prebacimo, sad ćemo da imamo, čekaj, prvo da im gdje mi Ašov. Gdje je Ašov? Di je Ašov, ljudi, ko mi je osno... Ašočić? Nema Ašov. Ili ga ne vidim, ili ga nemam. Biće da ga nemam, ali nabuđio sam tako dobro Ašov, znači, znaš kako radio? Evo ga. To... Nabuđeni Ašov, ljudi moji. Sad će vidite kako se radi Sašov. Gle sad ovo. Prc. Prn. Rn. Nije nikakva mađija. Znači nije nikakva mađija, nego jednostavno... Evo ga, ovdje nam je Netherwortsova naša farmica. Znači nije nikakva mađija, nego smo mu povećali efficiency. E sad samo kažem, hoću ovdje nekako još malo dogradim. Da mi se ne desi, da mi se prikrade onaj gmaz od creepera. Pa da posle ne mogu da radim. Ok. Gdje je budak? Dajte mi budak. Evo ga. Evo ga, opet je prišao smrad, jedan smradina. Ali ovaj put nećeš da mi ljosneš kuću, zato što ću te pogodim sa luk i strelu i ću te u... Da mi strele. Bravo. I sad je nezgodno ako ti on priđe, jer može da pukne i sa druge strane zida i može da nas urniše, ko što su mene urnisali. Dobro, hvala Bogu, sad sam pametniji. Da im samo gdje su strele. Evo ih. Dobro, Creeper, sada dođeš vamo da te izbušim koš... Šta god sam teo da kažem. Če da crkneš, a? Če da crkneš? Pa naravno da će crkneš, jok. Češ da mi se muvaš ovdje po... Po avlije. Dobro, nije bitno. Dobro je što smo ga malo pre primetili. Znači, o tome vam pričam. Malo pre mogu da mi priđe... I mogao sam i da ga ne vidim. I mogao je samo da radi bum. A obično ga ne čujete. Opa. To je neka luk i strela. Opa. Aha! Pa, gdje si rođače? Šta bi? Pa da nisi... Pa nije valjda da sam te ljosno. Pa stvarno izvini. E, nisam hteo. Mislim, dobar si ti kostur, vidim ja. Nego si malo glup. Si malo glup. Malo si glup. Ne mogu da uzem dve koske zato što imam nešto. Nema veze. Daj tu... Nemamo... Nemamo više. Da li moguće da nemamo ovoga, bre, čekaj. Daj da bacim nešto. Daj bacimo je cobblestone, mi sad ne treba. Gde je ovaj prašina? Evo ga, odnosno dirt. E, ma s kojih šiša, bre? Sad ću ja vama pokažem... Kako radi moja lopata, moj Ašov. Gledajte sad ovo, sinovi. Ste spremni? Gledaj sad. I ja, brale, radimo, a? Brale, razvaljujemo kako radimo. To sam teo da vam pokažem, između ostalog. Okej, ajmo dalje. Ok, sad ovo već koliko toliko, da kažeš,
liči na neko dvorište malo. Nisam koske uzao. I ne mogu ni da ih uzim i sad. Moram bacim ove stepenice koje će mi đavo. Znači, vidjet ćemo i ovo ovde. Dogradimo. Moramo da imamo neki zid između. Da nas ne bi vatali. Uglavnom, znači, ljostali smo tepih. Čekamo ovčice da nam... ovčice, ja sam rekao da ću da pravim vunu u epizodu. Gde mi ovaj uređaj za šišanje ovaca? Evo, ovo mi ne treba. Beži, oco. Beži, tamo. Dođi vamo. Tišina. Nemoj da vas sad tu da me blamirate. Dođi vamo. Daj to sve što imaš. Tako, tako, tako. Male ovčice. Vi sad možda nastavite dalje ovce. Da vidimo, imamo dice. Odlično. Ja znači volim crvenu boju i ja farbam sve u crveno. Vi farbajte u koju god boju hoćete. Znači neću da farbam ni u žutu, imate one cvetiće, imate za zeleno onaj sugar cane ili šta god već ide. Znači ja farbam u crveno. Ja volim crvenu boju. I meni se crveno sviđa. Odlično. Odlično. Da im ovde bi mogo. Ja šta sad ovdje ne mora da stavim ništa. Nema potrebe da stavljam ovdje ništa. Možeš slobodno da mi se ajsneš tamo da se dereš koliko hoćeš. Ovdje peć, tu ne bi valjalo da stavimo vunu. Ok. Dobre, dobre. Kako je bilo, odlično je. Uglavnom, sinovi moji, znači napravili smo... E da, ajde vidimo samo... Kako to izgleda, ne možemo, sad nema veze. U sljedećoj epizodi nastavljamo dalje. E, viš, ovdje mora se pravi ograda, ako najde creeper da ne eksplodira. Znači, napravili smo ovdje bašticu. Imamo ovdje našu farmu za ovaj šećernu trsku. I imamo ovu našu kućicu gore. Ajde da se popnemo, da vidimo kako to izgleda, pa da završavamo epizodu. U sljedećoj epizodi nastavljamo dalje. Modifikujemo kućicu. Da, da, džabe ne mogu da vidim. Ajde prvo da promenim pogled. Da, eno je naša kućica. Ajde i kako to sad izgleda drugačije. Veće, eno ga zombi. E sad, vidite ovaj tamo prostor gde su oni paukovi. Tamo ja planiram da uzmem, da napravimo možda neku ogradu ili da nekako iščistimo taj teren. I to bi bilo to. Ljudi moji, ako vam se svidjelo, lajkujte videoklip, komentarišite, ako nije, dislike, opet komentar. To bi bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!